I ćao svima, ja sam Zebra, a vi gledate najbolji dan škole u univerzumu. Zapravo, nedelju škole. Dobrodošli na Borine dane. Sve slike i videe sa Borinih dana kao i sa drugih događaja možete naći na socijalnim mrežama fotografske sekcije. Također budete upućeni u sva dešavanja u Bori putem Instagrama gbsniš. I naravno, slovno mene zapratite na Instagramu i YouTubeu, jer zašto ne biste? Pa hajde da vidimo šta sve to ima kod nas. Krenimo! Prvi dan Borinih dana. Ove godine će Borine dane otvoriti dramska sekcija sa predstavom Defekto u pozorištu Lutak. Pa hajdemo unutra. Najboljim diplomiranom studentu s Oxforda. Ključe mi od kamera. Od kamera? Od kamera. Ali tata, ja ne znam da vozim. Uzmi ovo i stavi njoj na prst. Razumem. Šta je ovo? Pa prsten, sine, nisi vajda čorovađa, ljubite majka, ajde! Da si ne, kako mene niko nije pitao? Pa kada te pitamo, pa samo što si stigao, ajde! Jebate! Miki! Mama, ne bih se bilo! Pa ima ti! Miki, Miki, ništa ovo nije, Miki, garam. Pa dobro sam, dobro sam. Ovo neke petarde, decebat. Pogledaj, Miki, izgledaš kao ruski patrijat. Kao da je ti tu bio belog, to jest mrkog medveda za tebe, ali... Izgledaš prelepo, Miki, prelepo. Sine! Sine, ostavi to. Baci ga! Baci. Sine, baci to. Ajde, puci! Sine! Uj. Sine! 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 Nije on tad. Ti si me ubio. Sine! Sine, sine. Predstava je zaočekivano bila fenomenalna, jer zašto ne bi? Dramski klub ima preterano dobre glumce i plus scenografija, sve je bilo savršeno. Meni se mnogo svilo i smejao sam se. A sada sledeća lokacija, idemo u Boru da ispratimo igre bez granica i ostale sportske aktivnosti. Svima, evo nas u školskom dvorištu, nastavljamo sa aktivnostima kao što možete da vidite. Evo sad će naš drugar Dule malo više o tome da vam kaže. Zdravo. Zdravo, zdravo. Kao što vidite, ovde u školskom dvorištu su kola Warzone. Znači, imat ćemo danas specijalnu ratnu igru koja potiče iz 19. veka. Nije to sečenje glave giljotinom, to nije nabijanje na kolac, nije ni Counter Strike, to je čuveni paintball. Dušan je u suštini dovoljno rekao našem paintballu. Čak i previše. No, čak i previše, možemo da kažemo. Zdravo, evo nas opet, došli smo u sam srž dešavanja, prisustujemo pucačini po Bori. Možete vidite puške koje tako su polo opremljene, ne bi smeo da ih pipne. M4A1. Sada ćete prisustovati pucačini, pa uživajte. I paintball Warzone se završio, sad je veliki odmor, da idemo da jedemo. Ćao drugari, izvinite, moram da upadnem. Šta mislite o ovogodišnjim Borinim danima? Ovogodišnji Borini dani su najlepša stvar. Sada ćete na televiziji. Izaći ćete na billboard, evo ja vam garantujem. Čekaj, ajde se, da se ne mesi. Eto, to je taj čuveni billboard. Ja mislim da cijel najbolji youtuber, ja mnogo. Pozdrav! Šta mislite o ovogodišnjim Borinim danima? Kako su počeli? Super, super. Sve vreme malo loše. Pa dobro, popravit će se valjda. I veliki odmor je završen. Videli smo šta misle učenici Bore o Borinim danima. A sada, čao Jelena, vraćamo se na Igre bez granica na izmenjenom terenu. Sramota, stvarno.
će da pustimo. Dešavalo u Lutkarskom pozorištu za vreme ovih igara. Predstavu je organizovala engleska drama sekcija, predstava se zvala Bogovi sa Olimpa. Other scene. That's right. Nothing. They just wave. Sada idemo do organizatora igara bez granica da vidimo kako je prošao dan. E pa ovako imamo čas da pričamo sa organizatorom igra bez granica pa nas zanima njegovo mišljenje kako je prošao dan. Kako je prošao dan? Pa dan je prošao okej. Okay. U suštini je ekstra bila organizacija, malo smo bili skraćeni s vremenom, ali super bilo, nadam se da su svi ljudi zabavili. Kako ne, bilo je fantastično. Svi smo se lepo proveli, današnji dan je gotov, tako da vidimo se sutra. Dan 2 borbenih dana. Danas imamo malo manje akcije, ali ni malo manje zabave. Danas imamo na repertoaru maskinball, kao što možete vidjeti po mojoj faci, kao i izložbu umetničkih radova učenika naše škole. I za kraj imamo DJ Dujaka koji će napraviti nezaboravnu rejžur. Kao što možete vidjeti, svi su maskirani, uskoro počinje takmičenje. Jesi se dobro maskirao u đavola, naše ljenje naravno bolesno kao i uvek. Naravno. Dakle, traumatični smo kao i svaki godine. Bilo bi lepo kad se ljudi ne bi drali da bi me zapravo vi čuli šta pričam. U prvoj godini nismo učestvovali, u drugoj godini smo bili sahrana i dobili smo prvo mesto što je bitno. U trećoj smo bili starački dom posljednji trzaj. I ove godine smo skup ekstremno kulturološko traumatični antihrist, eliti sektor. Evo je časna sestrica naš lazica. O, čao, čao! Večeras smo tu neki od 8. Vezan miše. Imamo žrtveno jagnje ili ti žrtveno konje, bolje rečeno. Imamo Eša. Pokemon! Ti si iz dimnjak izašao. Koga ispraćujemo u vojsku? Ovoj. Ćao, šta ste vi? Pa, Vaša. Vaša, od cigan malo. Ja sam Kazino. Čekaj, zašto ti slikaš? Ja sam Borin vloger. Borin vloger? Da. Jesi ti security, ali ja smijem da prisustvujem. Ne, ne. Ovdje imamo photo shooting by Enko. I evo je legenda koja će večeras napraviti ludnicu. Ćao. Šta ste vi? Svadba. Ko je mladoženja, a ko mlada? Ti si mladoženja, gde ti je mlada? Mi smo skup ekstremno kulturološko traumatičnih antihrista. Šta? Sekt. Sviđa mi se Soši. Ja. Ti. Šta si ti? Ja sam učestnik na Euroviziji. I ko si ti? Žiko, šta si sprema ovde? Filetina. Filetina. Na žiki način, jel? Da. Jel smo i danas počestvovani tvojim prisustvom? Pa, naravno, brate, ja sam ceo život maskiran, ja ne skidam masku. Vidimo. Poljubi me! Šta se dete? Nemam za Pokemone materiju! Nemam
god seriju! Ajde dođi vamo! Čekaj, brate, igramo šar! Ajde, šar, k***o! Kaže kiknu je, kaže kiknu! Ajde, kiknu je, imaš žrtvu, mlad, sočan, nevin! Ladno. Da li je vam ladno? Znači niste dovoljno žrtvovali ljude! Da vas graje pakao! Gazi po meni! Ću ti pa noći u rene čarape, ladno je! Demonska baba pravi kolače najbolji! Sve ko nije u pravu! Šta imate vi Sremca da kažete za ovo? Strahota da ga čuje njegova sestra, prekrstila bi se! Ja ne znam na kom nivou bogohuljenja sam ja iskreno. Kači, Če se srošti? Znaš što nije pametno? Da se šišaš pre ovog! Jer onda... Ajmo drugu uveca, idemo da ga poprskajte malo. I kao drugi deo današnjih dana bornih dana, izložba učeničkih radova. Kao što možete vidjeti, radovi su složeni po hodniku škole. Predobri radovi. I one and only moj rad. Ratko je rađen u podrumu moje zgrade. Imamo boga mi nije istinit, zato što se završava na 1337. Završen je maskenbal valjda i došli smo na žurku. Trenutno imamo tehničkih problema. Ne znam kako da povežem projektor i laptop. Projektor nema HDMI ulaz. Tako da sad pokušavamo da nađemo onaj spljošteni Epson projektor, jer on ima HDMI. Vrlo kompleksni program i za visuals, tako da uložene su novci, i trud i rad i ne želim da propane to tek tako. Dujak presrećen oko svog nastupa sa svojim novim merch. Odlazi da nađe način da poveže svoje visualse na projektor. Vodi se za mene. Sa glavnim. Da li su vaše očekivanja ispunjena? Apsolutno ne. Počeli smo da nameštamo se još oko pola tri, čini mi se. Oko pola šest nikog nije bilo, ja sam mislio da niko neće ni da dođe. Međutim, desilo se čudo i već oko pola sedam, kad sam ja već razmišljao o tome da krenemo da pakujemo, niko neće da dođe, zapravo su krenuli da dolaze ljudi. Bilo je skroz ispod mojih očekivanja, ali ja sam dao sve od sebe da ovo bude fenomenalno za vas, da bude nešto što vi do sada niste doživjeli u školi, recimo. Teo sam neki pokret koji će da nekako da vam ostane u sećanju, da bude nešto simbolično, kao je sećaš se Borenih dana 2018. godine, bio je tu u svečanoj sali. Nešto tako, nešto hteo, baš onako da bude svetski, kao do sada neviđeno, recimo, u našoj školi. U tome si uspeo, žurka je bila fenomenalna. Hvala. Naravno se da ćemo biti na još tvoj žuraka. Žurkica. Ja se nam, iskreno. To je to što se tiče današnjeg dana i vidimo se sutra.
sussing on you. I'm swagging, oh. I'm ballin', I have a song on you. I treći dan borinih dana, danas imamo u planu IT Days ili ti sajam informatike. Radovi su uvelik u toku, priprema se sve. Profesorka, šta imate da kažete? Ovdje imamo Miljka sa svojim 3D printerom. Miljko, kaži nam nešto interesantno. Ako staviš prst ovdje, aha, opeći ćeš se. Evo ovdje možemo vidjeti neke od Miljkovih prethodnih radova. Neuspjelih, uglavnom. Šta imaš da kažeš? Pa ništa, ushićena se. Evo ga naš jako dobar štand. Jej! Napravio sam jednu malo prostu aplikaciju, veštačka inteligencija šta može raditi. Sada, kada slikam pticu, treba da je prikosno. Ovo, ono bi trebalo da kaže da samo nije pticu. Tvrdo, a lagano prođe. I sada idemo u salu za fizičko, gdje se održava basket. Zapisivač ima da kaže o današnjoj borbi. Ništa, svaki put gledam Colovića, više smoremo. Ne, super, baš mi je zanimljivo. I'm rich yet, but you know I'm broke. So if I see it, I like a bad from the store. Koje je vaše mišljenje o ovome? Vrlo zanimljiva utakmica i nadam se će prva godina pobediti. Baš dobro igra. Ko su vam favoriti? Mali Dimek. Dobro je. Ko su ti favoriti ako imaš? Ove što igraju za nas. Vukadin, Ilija i Marko. Mnogo je dobro. Dobro je. Ko su favoriti? Ovi u crvenom. Crveno. Ćao, evo ženski deo da pitam. Šta mislite o utakmici? Pa ja sam sad došla tako da nemam informacije niko vodi, ali igraju naši. Za njih vjerojatno navijete. Dobro, hvala. Ovdje je napeto, koliko vidim, šta mislite o utakmici? Pa, gustav. Ko su vam favorit? Meni treći gol. Dobro, hvala. Danas igrao basket u školi, ispali smo u prvom krugu, ali šta se radi? Tu je Dušo da nam kaže kakve nas još aktivnosti čekaju. Danas igra dan sportova, počeo je basket, sutra je dan rukometa i odbojke, u petak nas očekuje fudbal, u međuvremenu imamo Boranijadu i Boroviziju, tako da uživajte u statku borinih dana. Naješćemo se opasno za Boranijadu, očekuje nas i pasulj van konkurencije i to bi bilo to.